Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u još jedno izdanje vaše već omiljene emisije Sa nama u svet. Petak je veče, 21 čas, Novosadska televizija. Pravo vreme za prave stvari, a prave stvari su večera sigurno sa nama. Dve predivne dame, pre nego što ih najavim i pre nego što počnemo priču sa njima i putovanje kroz vreme, na neki način kroz 15 fotografija, predivnih kako za njih, tako i za nas. Moram da kažem da je sa nama Sukače, najbolji nacionalni restoran na našim prostorima. Ko dođe u Novi Sad, ne obiđe Sukače kao da nije bio u Novom Sadu. I naravno, Candles sveće, Jana's Candles sveće koje oduševljavaju sve vas pa i nas. Ono što je najbitnije reći, to je da pišete na našu već poznatu adresu koju vidite na našim malim ekranima, da tražite omiljene goste i da ćemo ih mi naravno dovesti. Emisija služi zato da se poznate ličnosti na ovaj ili na onaj način, vredne ličnosti i ličnosti koje zavređuju nešto u našem narodu, prikažu na jedan potpuno drugačiji način. Da li smo uspjeli u tome, vi ćete oceniti pisanje na našu već poznatu adresu. Prvo, moja gošća večeras, nekrunisana kraljica narodne muzike, ja mogu da kažem krunisana kraljica narodne muzike, znači Snežana Đurišić. Snežana, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, hvala. Kako ste, Snežana? Super, hvala na toj lepoj najavi. Pa vi ste stvarno najbolja pevačica narodne muzike na našim prostorima. Pa dobro, jedna od. Jedna od, da. Dobro. Hvala. Skromni ste, to mi se sviđa. Šta radite u posljednje vreme? Pa čini mi se isto što i većina ljudi, odnosno skoro svi ljudi. Čuvam se, živim, sekiram se, ljutim se, uživam i tako, sve pomalo. Znači sve pomalo. Da. Recite mi, korona utiče na vas, ne utiče na vas? Pa upravo ona je zaslužna za sve ovo što sam već pobrojala. Znači, korona vas je omela u poslu, a omela vas je i zdravstveno. Imali ste koronu? Korona nas je odsekla od posla, odnosno korona nam je napravila da ne radimo, bar moja branša. A imala sam je u junu mesecu neka lakša klinička slika, ali nije naivno. Nije naivno. Nije naivno. Znači, trebamo gledati se... Prošlo, hvala Bogu, ali čuvajte se, to je bolje, mada ja mislim da moramo svi proći kroz to. Izgleda da ćemo morati. Ovaj treći talas nam bar tako govori. Dobro. Ajde da krenemo sa vašim slikama. Ovo je jedna predivna slika iz vašeg detinjstva. Snežana Đurišić, mali Bucko, ispred porodilišta, pretpostavljam. Onda mali, sad veliki Bucko. Da, ja sam se rodila u Milanovcu, u Gornjem Milanovcu, onako, ja to kažem, usput, jer u Kraljevu smo porasla. I kada su hteli da naprave tu neku sliku, moji roditelji otišli su u Milanovac i ispred porodilišta stavili na tu stolicu i slikali. Tako smo se svi otprilike slikali. Imate li neka sećanja iz tog vremena ili ste bili jako mali da bi se sećali? Pa šta mislim? Pa ja mislim da ste bili jako mali da bi se sećali. Naravno. Ali kako vam je detinjstvo bilo? Divno, divno. Moji su se roditelji potrudili da mi nekako ne bude uskraćeno to detinjstvo, jer sam zaista od svojih malih nogu počela se bavim estradom, odnosno muzikom, tačnije. Već kao devojčica od 7 godina sam nešto počela da pevam, u 9 sam već snimila tu neku prvu ploču i tako dalje, ali vodili su račun o tome da idem u školu, da moram biti dobar đak i da se igram s decom, da imam to neko detinjstvo, i zaista sam im zahvalna. Sad sa ove pozicije mogu reći da ko nije imao detinjstvo nije ni živeo. Tako je. Znači, lepo detinjstvo, lepa sećanja. Jeste, i ovdje je Snežana Đurišić. Da, to, ja ne znam koliko sam imala godina tada, tu mu rekla bi možda jednu 15-ak. To je pokojni Šele, ja mislim, Svetomir Šešić, on je muž bio također pokojne Usnije Redžepove. To je negde neko pevanje, ne znam tačno gde. Naravno, poklanjam vam sve slike koje je Bane uradio i dizajnirao. Naravno, Novosadska televizija, Sa nama u svet i tako dalje i tako dalje, Instagram. Jeste na društvenim mrežama? Samo Instagram.
Samo Instagram. Da, i postoji moja stranica koju vode dve devojke, to je fan klub na Facebooku. Ja lično nemam ništa, ni na Facebooku, ni Twitter, ni, osim Instagram. Znači samo Instagram. Sve što vidite, veštačko je. Da ne kažem znači, fake. Ima puno fake stvari. Ima puno, puno ružnih stvari. Ja mislim da su te društvene mreže zaista divna meka za čast naravno izuzecima i ljudima koji na pravi način koriste to, ali velika većina svoje frustracije tu ispoljava. Leči. A da pritom ne snosi odgovornost. Da. Pa doći će vreme kada će snositi odgovornost. Ovo je period vašeg odrastanja. Jeste, jeste. Teenage period neki. Ta slika je nastala otprilike sam imala nekih tih 9 godina pre nego što sam snimila tu neku prvu ploču svoju. Dobro. Sećam se po ovim karnerčićima. Dobro, a prvu ploču ste snimili u 9 godina, to je stvarno impozantno. Za koga ste izdali? Diskus, Aleksandrovački diskus. Naime, ja sam se takmičila kao amater ili debitant, tačnije, u kako se zvala tamo, Radio Beograd je imao studiju 6, vam pruža šansu, tako je. I to je išlo se po gradovima ondašnje države Jugoslavije i iz svih tih gradova pobednici su u Subotici imali koncert finalno veče. Ja sam naravno predstavljala Kraljevo i pobednik je dobijao nagradu koja je glasila sticanje prava da snimi ploču. Što znači... Da ste nije pobedili. Da, nije moglo baš kao danas da peva kako ko hoće i snima kad god ko hoće. Pa kako gledate na današnju stradu? Pa onako kako i mogu i kako jednostavno jeste. Malo je sve. Mislim da je hendikep za dobre pevače ovo vreme, zato što su svi u istom košu, svi su dobri pevači, nemaju baš priliku i šansu da se iskažu na pravi način, jer su okruženi onima koji nisu dobri ili koji su manje dobri, da bude malo blaža. I onda treba da se izbore za svoje mesto. Onda se znalo. Ako znaš, tu si, ako ne znaš, nisi tu. A sad smo svi tu, pa kako ko. Dobro. Ali postoje neke stvari koje... Dobro, postoje neke prirodne stvari koje kažu da ne može opstati ono što nije dobro. Tako je. Vi ostajete kraljica, ovo je i dokaz. Da, to je bilo 2018. ja mislim, kada sam dobila to laskavo priznanje za najženu 21. veka. Najžena 21. veka. I kakav je osjećaj biti najžena 21. veka? Isti kao kad nisi najžena. Isti. Šalim se. Pa laskavo je to. Laskavo je kad neko se seti baš vas i odabere baš vas da vam da to priznanje. Lepo, hvala. Dobro. Ovo je, jako ste skromni, iznenađujete me u pozitivnom smislu te reči. Hvala. Jako smo dobri prijatelji, znam da ste skromni. Pa ja sam ono vremensko dete, znaš kako se toga... Ja tebi ne persiram zato što se poznajemo, mada nije profesionalno, ali... Ne, ja vama persiram namerno zato što ste kraljica narodne muzike. Hvala lepo. I to cenim i poštujem. Ovo je doktor Vanja. Jeste. To je Sarajevo, baš čaršija. Je li doktor Vanja vaša ljubav? Jeste. Velika ljubav? Jeste. Eto, on to nije rekao u emisiji, moram da ga kritikujem kad ga vidim sljedeći put. Skromanje, da. Neće da se hvali. Dobro, on ima jedan stav koji je zaista i ispravan, ali on sa svoje pozicije može da ga se drži. Ja sa svojom ne mogu baš 100%, a to je da privatan život je isključivo privatan, kao što ta reč i kaže. Međutim, u mom poslu estrada je čudo i jedan osinjak i prosto negde nešto i mora čovek da da na uvid iz tog nekog privatnog života. Bolje da date nego da oni sami čeprkaju i da pišu svašta. Pa dobro, oni pišu svašta i tako, ali manje boli ako se čovek onako malo umereno otvori
jer su ovo vremena kad ljude interesuje više sve drugo nego ono čime se vi bavite. To je kao to i to znamo i ajde da vidimo sada ovo drugo. Pa sam ja, eto, dala na uvid od svog privatnog života samo taj segment koji se zove ljubav, ništa više od toga. Divno. Ljubav je neponovljiva. Naravno. Recite mi, volite Novi Sad, često ste u Novom Sadu. Da, Novi Sad je divan grad, zaista. Kada bi morala da ne živim negde van Beograda, pored tog mog kraljeva bio bi Novi Sad. Sokače? A Sokače je Sokače. Sokače je Sokače. Da. Namerno vas pitam zato što znam da smo bili zajedno. Obožavam, obožavam da odem u taj restoran, divnu hranu, imaju divan ambijent pre svega. Ljubazni su ljudi. Teta Milana je divna. Da, naravno, i lepo je što se ta tradicija čuva i neguje. I nadam se da će to tako i ostati. E, kad smo već kod tradicije, evo ova slika. Šta ste hteli da poručite? To je emisija koja je snimana pre dve nedelje. Da, da. To je Grand Special, da. Da. Radiša Urošević i ja imamo pesmu, odnosno on ima na svom albumu pesmu koja se zove Šumadijsko kolo. Dobro. I pozvao me je da kao pevač i prijatelj gostujem na tom, u toj pesmi, jeli? I onda kada je promovišemo je uglavnom u narodnoj nošnji, što je onako autentično i lepo i meni posebno drago. Kako vam je to palo na pamet, zbog čega? Pa pesma se zove Šumadijsko kolo. Mislim da se suviše dozvolilo nekima da pokušaju da uprljaju to što se zove muzičko-nacionalni identitet nas Srba koji živimo u ovoj našoj lepoj Srbiji, pa se samim tim od te neke tradicije koja je znamenje naše i koja je jednostavno neki identitet naš, a zove se narodna nošnja, malo pobeglo, eto ima nas koji ne damo to. Divno. Divno i očaravajuće. Ovde ste sa svojom porodicom, pretpostavljam. Jeste, to je moja mama, sa moje leve strane, sa moje desne strane moj brat od tetke Ljubodrag, koji takođe lekar, kardiolog je do duše. Iznad njega je njegov rođeni brat Ivo, on je pravnik. Ovo je moj zet Dragan. Ovo je i Snaja Veca i moja sestra Mira. Recite mi, kakvi ste odnosima sa porodicom, pošto u Srbiji je poznato da sa porodicom nismo baš na... Pa evo, vidiš, ova slika je načinjena kad je bio moj rođendan sa 61. u junu mesecu. 51. 61. Ma 51. Ne. Ja bih vam rekao da je 51. Hvala, hvala, ako tako izgleda, ali da. Brojka je ta i samo je brojka. Tako je. Osjećate se mlado, putujete, volite da putujete. Da, ja sam taj neki nemirni duh u smislu kad je putovanje u pitanju. Volim sve da vidim, vrlo sam radoznala. Volim da prođem, da odem tamo gde nisam bila. Eto, sreća i sticaj okolnosti je da mi posao omogućava da se nađem na raznim destinacijama. Ali gde god mi posao to nije omogućio, ja gledam da iskoristim priliku pa da odem tako. I sad je tu i Vanja koji takođe ima isto interesovanje, tako da smo se tu našli i zaista uživamo u putovanjima i obilascima razno raznih znamenitosti. A recite mi, šta je ostavilo najveći utisak na vas? U kom pogledu? U pogledu putovanja. Šta je ostavilo najveći utisak? Pa ne mogu... Koja destinacija? Nekako gde god čovek da ode i da... Venecija, onda... Gran ljubavi. Da, Berlin. To što se vidi u tom gradu, što može da se obiđe i to su gradovi koji imaju istoriju. Berlin, Pariz i tako dalje. To me fasciniralo, duh taj. Uglavnom sve što je dostupno tipa muzeja, manastira, crkava, katedrala i tako dalje, sve uspemo da prođemo i da vidimo.
svaka čast. I sad nešto posebno baš da izdvojim. Zašto sam pomenula Berlin? Bio je sravnjen, srušen skroz ovako sa zemljom i kako danas izgleda, zaista je koliko toga je uspešno vraćeno da bi bilo autentično u onom vremenu nekom tamo. Na taj način sam posmatrala to. I oduševila se. Ovo je Dubaj ili New York? A, mislim da je da, Dubaj. Liči na Dubaj ovako, na liči New York. Na New York, da. Da, to je Dubaj gdje sam bila na nekom kraćem odmoru. Utisci? Pa ono kako rekoh već, nigdje nema tako nešto da se vidi, a ništa posebno se i ne vidi. Znači, krive zgrade... Da, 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 lepa je ta njihova arhitektura, što bi ja rekla, odnosno, lepo je, lepa, jedinstvena nije lepa. Neko kako voli, ste neko vi kao plavuša prolazili tamo, mislim... Pa evo, vidim živa, da ste sami živa slici, sam, da. Vidim da ste sami na slici. Pa, istini za volju, sama sam i putovala. Pa, na to, htjela sam da pobegnem malo, da se odmorim i samo sam nestala. I dobro mi je bilo, lepo sam provela tih 6-7 dana tamo. Odmorila sam se i prošetala i vidjela to što je moglo da se vidi u Dubaju. Dobro. Ovo je, pretpostavljam, unuk. Jeste, Sladak. To je unuk Miloš. To je Mitrovdan, je slava porodična i on je tu hteo da se slika ispred sveće koju je on već nasledio. Obožavate unuka, pretpostavljam? Da, imam ih četvoro i zaista su poseban deo mog života i emocije. Mislim, razlog i razlog da se živi, eto. Je li istina da se unuci više vole nego deca? Nije. Nije istina? Nije. Ja bih rekla da se drugo jačije vole u odnosu na decu, jel? Mi decu dobijemo mladi i mnogo toga i ne stignemo ni da primetimo i mnogo koje čega nismo ni svesni zbog mladosti pre svega, a onda i zbog načina življenja i života koji se vodi u to vreme, trčanje i urcanje da se stvori, da se obezbedi, da ovo doma. I onda dođete u jedan period kad to sve prođe, kad ta deca porastu i vi polako ste ostvarili šta ste ostvarili, pa polako se i vi onako sležete, kako bi se žargonski reklo. I onda dobijete jedno malo dete koje pogledate onako kako treba da ga pogledate. I u tome uživate na taj neki poseban način. Znači da je to samo na neki drugi način se vole unuci u odnosu na svoje dete. A ne možete nikog voleti više od svoje dece. Ono što me interesuje, šta Snežana Đurišić privatno sluša od muzike? Joj, sad će da kažu folira se. Folira se. Slušam sve više od mojih narodnjaka. Nekako sam po prirodi radoznala osoba, pa tako i u muzici. Naravno, muzika je moj taj neki profesionalni život. I muzikom sam se isključivo u životu i bavila, nisam samo je pevala, nego sam se baš bavila samim tim što sam i išla i u srednju i u nižu i u srednju i na akademiju. Kopala sam razne literature da pronađem istorije pesama određenih starih i tako dalje. Znači ja sam se baš onako bavila tom muzikom. I onda volim da slušam i te neke druge žanrove, druge stilove, druge pevače, bez obzira da li su naši ili su iz drugih zemalja, strani i tako dalje. Volim Barry White da slušam od tih stranih, recimo to me malo relaksira, ta muzika i taj divni bariton njegov. Da. Volim sve dobre pevače i pevačice, pa bilo koja muzika da je u pitanju. Od naših pevača ko je dobar? Ima ih, pa nemoj, ne volim da manipulišam imenima, ali... Dobro, vi ste kraljica. Dobro, jedna od tih je već ta dama koja je tu na slici. Evo, Jelena Tomašić, koja je sjajan pevač, sjajan pevač. I ona je univerzal pevač, kako ja to kažem. I ona dobro peva i narodnu i zabavnu muziku. Ona je jedna divna gospođa pre svega. Jeste, osoba divna. I divna osoba i ja je jako cenim i poštovim onom kao i vi pretpostavljam. Jel bi uradili duet sa nekim zabavnjakom možda? Što da ne? Nije mi to palo, vidiš, na pamet. Ja bi uradila duet vrlo rado sa svakim ko je dobar pevač. Jer je uvek
za mene to izazov. Pogotovo još ako nismo isti u stilovima, to je fantastično. Da. Ovdje je Snežana Đurišić u Narodnoj nošnji opet. Da. A ovo je... Moja Lana, to je moja unuka Lana Gvozdenović, koja je igrala folklor, pa eto, eto nas obe. Dobro, kakav vam je odnos sa unukom? Pa, kaže ona, ja, mi smo ovdje dve seljanke. Rekao, zašto? Pa meni su drugarice rekle da je Narodna nošna seljačka. Odnos, pa odličan, obožavamo se. Obožavate vašu unukicu. Ovdje je opet jedna lepa slika sa putovanja. Da. Čuveni Mozart. Da, da. To je Schönbrunn, Beč. A ovo su naši prijatelji. Živa i Veca. Jer često putujete u Beč? Beč je ono kao... Da, Beč nam je nekako... Zovu kao srpski grad. Jeste. I nekako sam i ja poslom najviše vezana za taj grad bila do korone. I često smo... I zajedno putovali, što se i vidi, i u Beču ima mnogo toga lepog da se vidi. I da se osjeti, dobre su kafane, dobar je ambijent. Jeste, jeste. Ima dosta i naših mesta lepih i austrijskih. Ja obožavam Beč. Ovo je emisija kod mog druga Draška Ćimovića. Da, Pod sjajem zvezda. Namjerno smo izabrali ovu sliku zato što ga negde volimo. Jako je sav ovako vickast. Da, Lane. Kako ste snimili emisiju sa Lanetom? Jedva. Jedva? Jedva. Plakali smo od smeha svi. To je novogodišnja emisija bila. Pod sjajem zvezda, da. I zaista, on je vrstan glumac pre svega, izrazito duhovit čovjek. Komičan? Da, da, da. Znači, jedva ste snimili? Jedva smo snimili. Pa šta vam je radio? Pa ne mogu da se setim detalja, ali na svaku situaciju moguću je znao da napravi nekakav skeč ili da nešto kaže, da smo mi umirali od smeha, zaista. Kad sam već video njega... Lepo je poznavati tog čoveka. Podsjetio sam se mnogih serija koje se sada emituju ili koje se skidaju sa interneta. Gledate li neke filmove, serije? Jeste ljubitelj sedme umetnosti? Pa jesam, mada gledam da se, kako mi to kažemo, ne navučem više na te serije, jer onda imam obavezu, onda je to strašno, ali evo recimo sad pratim ovo Igra sudbine, tu sam se upecala i mogu reći da mi se vrlo dopada ta serija. Igra sudbine. A filmove volim da, to je naša serija, da, ali vidim da je vrlo gledana i da ima dobar rating zaista. A od filmova volim da pogledam dobar film. Uglavnom sad imamo tu kablovsku televiziju i imamo i mogućnosti da uvek natrčimo na dobar film. Da, dobro. Ovdje izgledate prelepo. Hvala. Zračite sa vašim... Pre dve godine smo se slikali, moji unuci i ja. Ćerka i sin imaju po dvoje dece. Dvoje imaju 15 godina. To su Teodora i Miloš. Luka ima 12 i Lana ima 9. Dobro, šta pričate s unucima? Šta im pričate? Ono što oni žele. Jesu svesni vaše popularnosti? Jesu, ali neće niko nešto da peva, da se bavi time. To muzikom, neće. Svi su muzikalni. Ali niko nešto ne pokazuje interesovanje baš da. Pa zašto pokazuje interesovanje medicine? Pa mali su još uvijek, ne znam, Miloš je recimo upisao medicinu, tačnije na fizikal odsek, fizikalne medicine. Teodora je u srednjoj školi, ona živi u Njujorku sa majkom i ocem. Lukica je u osnovnoj, ova mala je osnovna škola ovde. Ona će biti, ja mislim, također u medicini, jer joj je mama medicinski radnik u Tiršovoj radi, Snaja. Tako da vidjet ćemo. To je ono kao, to će biti. A šta će stvarno biti, to samo Bog zna. Nek su živi i zdravi. Ma da, samo da prođe ova korona. Pa mora, Sandro, da prođe. Sve prođe i život prođe. Proći će i ovo. Je se bojite smrti kad već govorite? Ne, ne razmišljam na taj način. Ja sam vernik, ja ne razmišljam na taj način. Ne razmišljate uopšte na taj način? Namjerno sam vas to pitao zato što sam pretpostavio da ste veliki vernik, jer sam u par slučajeva kroz vašu priču to saznao. Zaključili ste, jel da?
Pa hvala, ali da li sam veliki, ne znam, ali sam vernik i ponašam se u skladu sa tim onoliko koliko znam. Ono što ne znam, valjda mi se ne zamera. Ne zamera vam niko. Recite mi, je li pripremate nešto novo što bi iznenadilo našu publiku? Da. Sad sam baš sticajem okolnosti imala i vremena da malo i potražim i dobila sam dobrih nekih pesama. Tako da ću ovih dana, Bože zdravlje, ući u studio, pa posle nove godine, eto, bit će predstavljeno. Znači, ceo album ili samo... Ne, dve, tri numere. Tri nove pesme. Nema potrebe snimati albume danas. Diskografija je odavno prestala da bude ono što je bila i mislim da je taj neki CD potpuno nepotreban, jel? Prodaje nema, sve je preko društvenih mreža, sve je kompjuter, internet i tako dalje, tako da... Kako se navikavate na novu nastalu situaciju? Pa kako moram, šta da radim? Uzmi ili ostavi, nemaš izbora neko. Take it or leave it. Tako je. Dobro, recite mi, sljedeće putovanje planirate, ne planirate? Ja sam neko ko se trudi da ništa ne planira, ali kažu vi planirate, Bog se smeje. Jednostavno, jedva čekam da se otvore putevi, da mogu da zujim. Dobro, da li nešto ste načuli možda kad će, da li doktor Vanja zna, ništa se ne zna? Nije mi ništa rekao, tako da mislim da nije ništa ni čuo na tu temu, a pratimo to sve zajedno, ne znam, ali negde očekujem, bilo bi normalno da to bude neki kraj januara, do kraja januara da se koliko toliko neke stvari malo i razbistre i raščiste i da čovjek može da putuje, pa verovatno ne kao ranije, po nekim drugim uslovima sigurno, ali vidjet ćemo. Maska obavezna. Da, ono što meni lično, a i manje ovog teško pada, to je skijanje. Oboje smo ljubitelji i to strastveni, ali ne znamo šta ćemo ove godine. Znači, ove godine nećete skijati sigurno, ali... Pa, nemoj tako da govorim. Potrudit ćemo se da ima i kod nas, naravno, Kopaonik je tu, ali zbog situacije u kojoj se nalazimo, vjerojatno će biti velika gužva gore, ali eto, vidjet ćemo nešto. Sad je bilo otvaranje i nije bilo gužva uopšte. Ljudi se pridržavaju uputstava nadležnih i šta vi kažete na tu temu? Da li se treba pridržavati uputstava nadležnih ili kao... Gde to nije bilo gužva? Na Kopaoniku? Kako nije bilo? Sad je bilo otvaranje. Videla sam, nisi vidio tu sliku očigledno. Nisam, ali imam... Jednu stazu su osposobili. Tačno, jednu stazu. Da, zato što snega prirodnog nema, oni su osposobili jednu stazu i onda je gomila ljudi bila na toj jednoj stazi. Prijatelji moji koji su gore ne govore istinu, oni kažu da nema gužve uopšte. Pa dobro, možda sad već nema, ali toga dana je bilo. Ali dobro, skijanje je sport gde... Svakako ljudi imaju maske na licu i preko lica, tako da nije bio problem. Ne bojite se da skijate, da se ne povredite ili nešto tako? Pa nemam strahove. Kažu da je strah vera u zlo. Ja nemam strahove, ali se čuvam. Pazi. Čuvaj se i Bog će te čuvati. Da, pa kako bude, da. Veoma mi je drago što ste bili moja gošća. Sad da je neko bolje vreme, išli bi u Sokače. Biće dana, naravno vi i ja smo već bili u Sokačetu i probali specijalitete Milanine kuće i pozdravljamo ih ovom priliku. Da, imate li nešto da dodate, oduzmete za kraj što vas nisam pitao, što bi eventualno našli za shodno da kažete? Ne, hvala ti što si me pozvao u ovu divnu emisiju, zadovoljstvo je bilo moje. Koja je vaša poruka gledalcima? Ovog trenutka, pa evo bliži nam se doček nove godine, bila sam se nova godina. Mislim da je ova godina bila jako teška i mislim da je ovo jedna od retkih koju svi, ali listom svi želimo da zaboravimo. Želim vam da tu imate amneziju i da zaboravite ovu godinu i da zdravi, pravi i srećni budete kako sledeće, tako i svih narednih godina.
a do tada da se čuvate, pa kažu ono i Bog će vas čuvati. Hvala vam puno, nek nas Bog čuva. Također. Dragi moji gledalci, bile ovo Snežana Đurišić, kraljica narodne muzike. Idemo na jedan džingl, pa očekujemo drugu jako interesantnu gošću. We'll be right back.